Ćao drugari, ja sam Mimi. Danas učimo da sabiramo. Jeste li spremni? 1 plus 1 jednako je 2. Dva plus 1 jednako je 3. 2 plus 2 jednako je 4. 3 plus 2 jednako je 5. 3 plus 3 jednako je 6. 4 plus 3 jednako je 7. 4 plus 4 jednako je 8. 5 plus 4 jednako je 9. 5 plus 5 jednako je 10. Hajde sada da izbrojimo zajedno do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo drugari! Naučili smo sabiranje do 10.